jedna jako bitna saobraćajnica. Što se tiče same tehnike, širina je 7 metara, znači napravili smo komotne saobraćajne trake, jer su odvijati jako velike saobraćaje na ovoj saobraćajnici. Uradili smo trotoarske površine, javna rasveta je potpuno nova, saobraćajna signalizacija, vodovodna, kanalizaciona mreža i tako dalje. Kao što ste rekli, jako zahtevan objekat, vrednost radova 40 miliona dinara, izvođač radova je AD Drumovi, znači domaća pirotska firma. Nadam se, kao što vidite, ostavili smo i lepeze za vezu i za izgradnju nekih budućih saobraćajnica koje se planiraju u ovoj industrijskoj zoni i svakako smo sigurni da će i preostalo zemljište koje se ovde nalazi biti stavljeno u funkciju industrijske razvoja.